Galerija se, čini mi se, zaista ove godine uključila maksimalno i svojim redovnim programima, a i ono vanredno što je izašlo. Ja sam zaista srećna što smo imali priliku da vidimo poetiku i sudbinu 20. veka koja je izazvala veliku pažnju javnosti. Trenutno je izložba Dragana Pavlovića koji ima i svoje radionice i uspešnu projekciju filma. A u narednom periodu predviđena je izložba našeg Piroćanca, poreklom Piroćanca, Zoran Aleksić Koki, koji je već se pojavljivao pred pirotskom publikom, ali ovo je njegova sasvim drugačija, jedna treća samostalna izložba, imat ćemo je od 12. augusta. On je jedna zanimljiva izložba, lično s obzirom da pored slika bavi se i nekim performansima i nekom, da kažem, glumom, i mislim da će nešto i na samom otvaranju on izvesti u svom, u svom domenu. A iza Zorana u planu je izložba Dragana Mančića, koji je takođe Piroćanac, imaće njegovu retrospektivnu izložbu. Došlo je do neke zamene s obzirom da je Mihajl Milunović, koji je trebao biti u tom terminu, je u Španiji trenutno, i znači njegova izložba će biti posle Dragana Mančića. To je jedan zaista zanimljiv, zanimljiv slikar koji radi na relaciji Belgija, Madrid, Beograd. Imat ćemo, da kažem, malo upliva tog zapadnog načina rada. I ta izložba će svakako izazvati interesovanje, ali pretpostavljam da će i ove izložbe imati svoju publiku. Imali smo i dečju radionicu, to je u okviru kulturnog leta. Nova art scena je sprovela jednu svoju radionicu. Radionicu je radio Dragan Pavlović. I dakle, krajem avgusta imamo i prezentaciju projekta Gostuša u organizaciji Zavoda za zaštitu spomenika kulture iz Niša, kada će se u ovom prostoru pojaviti ambasadori, predstavnici nekih onih koji su učestvovali u dodeli priznanja i nagrade za ovaj projekat, i to ćemo ugostiti ovde u našoj galeriji. Dakle, otprilike 5-6 aktivnosti do kraja kulturnog leta. I ona onako baš značajna na samom kraju, koja se konkretno tiče našeg ovde podneblja, našeg kraja. Ajmo da se osvrnemo i na projekte neke, s obzirom da negde sve ustanove svake godine apliciraju i kod fondova Evropske unije i kod opštine, i kada je prekogranična saradnja u pitanju. Da li vi imate neku aktivnost po tom pitanju, neki plan koji planirate da realizujete u narednom periodu? Galerija nije u tom, nije uzela učešće, s obzirom da smo mi ovde kadrovski nedovoljno, nemoguće je zaista završiti sve te poslove. Drugo, čini mi se da ova redovna aktivnost nije nešto što je zanimljiva upravo u tim projektima prekogranične saradnje pogotovo. Ja sam nešto u pregovorima oko pirotskog ćilima, da se dakle napravi jedan muzej pirotskog ćilima gde bih uzela lično neko učešće. Inače, galerija kao takva jedino potrebno je, mi i dalje idemo na tome da se proširi galerija, da dobije još jedan prostor, i jedino u tom smislu, ukoliko neka od tih projekta može da preuzme takvu jednu ulogu, mi bismo se tu pojavili. Inače, kod redovnih programa to su uglavnom direktni kontakti i dogovori sa umetnicima, sa autorima. Galerija jedino učestvuje već 2 godine, konkurišemo kod Ministarstva kulture za otkup umetničkih dela. Ove godine smo aplicirali Gordanu Kaljalović, pardon, Gordana Kaljalović i Đorđe Odanović, koji bi trebali da dobiju neka sredstva kod Ministarstva kulture i da ta njihova dela budu deo umetničke zbirke galerije. Galerija će inače ove godine izdati monografiju umetničke zbirke galerije Čedomir Krstić. Ona treba da izađe povodom 35 godina postojanja ovog prostora, i to je jedan vid zaštite galerijskog fonda.
Tako da to je ono što idemo, ali uglavnom preko budžetskih sredstava.